Ne znam da mi je onaj fitness ispod. Zato što ti je bilo na kameru. Koja tema i ko ide prvi? Čekaj sad kad je zabuden, imaš ti još 5 dinara. Samo klupi. Ok, vidimo ko ide prvi. Tema je, u ovoj strofi moraš spomeniš 3 naslova filma nekog. 3 različitog filma, 3 naslova filmova moraš da spomeniš. Dobro, nas prvi. Šta si izabra? Pismo, dobio si, šta ćeš? Gras prvi. 3 filma u strofi. Hoćete 3 ili možda 33, brate, ono? Aj sad ovo. Zna se ko kida, zna se ko je real, Grasshopper kontraverza, kao srpski film. Ajde sada malo samo tiše, da bi čuli rime, ima bih još mnogo više. Kad to čuješ, sada bar ućuti, brate voli film, onaj umri muški. Kada bismo snage smogli MC-evi bi se radom napadali ko Rocky. Rime ne mogu da smore, lepe brene, vidiš lepo gore. Brate, sad sam sve i sevu i titulu branim kao Valter Sarajevo. Brate, ovo nema kraja, pohudava baca stalno i sve je do jaja. Samo malo da uvatim vatru, Grasshopper zvaj, brate, vidiš bljuje vatru. Iako ti zvuči isto to, mogu da ti pričam ko da sam jebeni bioskop. Brate, znaš ne provodi dane, kao mali ložio sam se na rane. Napitio i šrabu, i ja sam hteo tad da budem u tom triviradu. I ja sam se čika kuretu, i žao mi je što je morao onda umretu. Al nema veze, to je ipak samo film. Grasshopper, brate, uvek pokida jer real sve to zvuči. Volim film, onaj samo u kući. To sam se ložio kad sam bio mali, tu bi pomenu. Ok, ajmo ruke gore sad. Jao. Beli baca sada frigao, klinac složio sam se na Notorious B.I.G. Tupac i Biggie Smalls, ajmo brate pozdrav sada za West Coast. Zajebi brate ovo sranje, ko u Rastafariju ima da pušim granje. Nije gotovo dok se Lady Sings, gotivan film brate Lord of the Rings. Zajebi sranje, kida ovaj brat, znate ko sam, donosi vam radio. The Art of Hip Hop, to je dobra serija, ide mi do Grammy-a, rima belog je premija. Gledao sam brate Scrubs, slušam neka dubstep, ali više house show. I niko ne zna sa mnom da se zeza kao u filmu 1 na 1, ja sam sad spreman. I znate ko sam ja vatice, kao u filmu, skinut ću mu sa patike. Nemojte da plaćete zbog ovog sranja za film, imam brate dosta poštovanja. Hitam, jebeno sam liba, koji flow ima, sada ide pesma je rutina u inat svima. Hida brate ovaj rak, jedan potez, bam, ide za čak fuck yo. Svakog milijener je fin film, ali više volim kada u haka izvuče cim. Jer brate, metod meni reber kidaju i gledam sve te crce brata ko me pitaju. Ok, druga runda. U drugoj rundi je tema da protivnika uporedite za što više ovih starleta, narodnih pevačica i ostalih ovih svih. Gospođa. Beli ide prvi. Je. Aha, 1, 2. Aha, 1, 2. Yo, ajde gra se sada kreni, noge su ti tanke kao lepoj breni. Yo, matori, sve je to sad cool, ali si promašio, nisi trebao doći na Red Bull. I svi to brate znamo da si starleta, ali je to sad sranje kasno. Baš si vršav, još ti fali da si tršav, pa bi možda neko na tebe sad mogo drkat. Aha, kao Dragana Mirković za J-Ben, brate, on sada svirobi. Biro bi da budeš popularna kućka, samo
što svi znamo, ko kaže struga igra je kurva. Matori ne možeš sa mnom da se guraš, on je starleta i zato nema kurac. Jo matori, ne pretvitaj shit, ali znate da bela glava pokida taj beat. Znaš u stvari na koga mi ličiš, kada ekran je vrič rakiju spiči. Tako da neću sada brate u toj priči, ajmo sa drugi braće cava svako viči. Ne znam ko su starlete ja stvarno, ali mogu brate da ga pokidam uglavnom. Hoću ruke sada cijela publika, jer burazo nema veze sa ludima. Ajmo jače i jače, beli mutukić mi skače, ortak plače, skini gače. Jer matori to ne možeš ti više, bracari ne diše kao presam pazarki više. Jebem u mater te starlete, stvarno ne znam, predstavljam pravi hip-hop i neću da se zezam. Ja, pazi sad. Kojom starletom da te poredi, mada faka kad svaka što liči na tebe odavno je baka. I možeš brate sada samo da mi ližeš glavić, onako brate suptilno ko Marta Savić. Ti znaš da od mene boljeg nema, držim ovu scenu brate kao lepa trena. Ti bez vede kenjaš brate, pucaju te tripovi, gostuj na TV-u kod Dragane Mirković. Matice je, znaš da previše je loše na to tvoje sranje brate, ljudi se ne lože. Idi pevaj, hoće kola, hoće Porsche. Brate, odrata si, a meni se može. Slušaj sada, brate, nemoj da se kurčiš. Od Severine možeš, brate, pušenje da učiš. Brate, svijetlo, odvratno, vraćam te na vraćar, odmah kartom povratnom. Slušaj, koliko tih zvezda ima, nemam pojma, na svaku drkam, na svaku se privam. Ali ti si klinac, pa mi treba neka mlada, možda tipa Fazon, Manojlovića Rada. Ali tako, neka tu iz Granda, faca ti je bela kao jebena fasada. Znaš da krasno me vrate ovdje kolje, a kad malo bolje razmislim ličiš na sve drolje. I to je, dovoljno je, ne moram tu opet, ti kapiraš da vinite sahranio grasloper. Benge, vidite benge, pazi sad, brate tebe kad si kurva zna ceo grad. I zato aj. Pozdrav, žiri, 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 žiri. Šta kaže premoćni žiri? Pozdrav ljudi! Krasni ruki nale! Svaka čast za Belog